Mene sad ako kažem da je ovo tvoja utakmica najbolja do sada, mislim da neću pogrešiti. Svaka ti čast, ogromno srce. Sve je bilo kako sam malo pre rekao I Nikoli, odavde iz duše ste izvukli. Tako je, svakako. Jeste jedna od boljih utakmica moja. To je pre svega timska pobeda, svi smo postali ekipa, to je tim jedan koji svako da koliko može srca, koliko izađe na teren, maksimum daje 100% I to je to, rezultat se vidi sad. Nosilo vas je, ja bih rekao, I ta muka od sinoć, povreda Rašića. Svakako, to nas malo jeste nas plašilo, ali znali smo da možemo da iskontrolišemo ostatak, da se zbijemo svi, da popunimo tu minutažu koju on ima 40-ak minuta sigurno I tu je rezultat sigurno. Ovo je, Boga mi, bila prava furija večeras. Jeste, jeste. Ja bih se zahvalio navijačima, stvarno su došli u punom broju I sve čast. Predivna čestitka za novu godinu. Hvala. Bojane, čestitam. Hvala.